fauna. Reaguju tako da nas na neki način to usrećuje, ono. S tim što smo, za moje pojmove, ono, mi skromni po nekim, ono, znaš, po tome šta nama, ono, donosi neku satisfakciju. Znaš, nama, ono, je nešto malo, neka mala reakcija i mali feedback, ono, da nas usreće već. Ono što je razlika u odnosu na ove ranije je što su ipak onako malo, odnosno dosta brže počeli da reaguju na koncertima na stvari nego na ranijim albumima. Mi smo navikli da mora da prođe godinu, dve dana dok ne dođe do neke pune ono reakcije ljudi na nove pesme. E sad ovog puta se to malo brže desilo. Moguće da, mislim sad koji je razlog stvarno, ne mogu da znam. Da. Vrlo je teško odrediti koja će pesma biti favorit i bendovi vrlo često, pa i mi, greše u tim, kao, evo, ovo će biti hit, ovo neće biti hit, to nekako ne možeš da... Dosta smo svi subjektivni, ovaj, kad pravimo te pesme i ne možemo tačno baš da odredimo. Vrlo često se pogreši i neka pesma za koju misliš da neće nešto proći kod publike, prođe, tako da to... onako, neko drugi bi trebao da se bavi tim, da. I obratno, ono što misliš, nikad se nije desilo da snimimo spot, na primjer, odnosno za ceo album, da snimimo spotove samo za te stvari za koje je trebalo. Uvek snimimo spot za neku stvar za koju smo mi mislili da je trebalo, a ispostavi se posle da nije trebalo. I nama se ispostavi, ne samo zbog povratne reakcije, nego i mi, ono, posle nekog vremena smo u fazonu, trebalo li da snimamo za ovu stvar, a ne za ovo. Mada se na ovom albumu izdvojila pesma Ani i Bo, u principu smo i znali Siroti da je to Ani nekako... Bo. Znali smo da je to nekako najkvalitetnije. To nam je jedna od najdržih pesama koje smo uopšte napravili do sada. I to će biti sljedeći spot. Pomešan, meni lično pomešan je, negde je to bila kao sređena zemlja sa nekim sistemom koji je dosta bolje funkcionisao nego što sad funkcionišu sistemi po ovim rasparčenim državicama, ali s druge strane dosta loše je donela ta zemlja, posebno ovom našem narodu, tako da ima i jugonostalgija, ima i jugofobije, kod mene bar. To jeste ono bilo divno vreme za odrastanje, ono, nama je detinjstvo, dečaštvo bilo fenomenalno, dobro smo se zezali, osjećali smo tu, ono, bili smo bezbrižni, imali smo tu slobodu, ono, kretanja, najnormalnije, kao klinac da odeš na more, znaš, i da niko ne razmišlja da li će nešto se desiti. A onda je došla naplata za bezbrižnost, da. Tako da. I, to jugoslovenska nostalgija, ono, pa ne, znaš, više osjećaš nostalgiju za nekim vremenom nego za nekom državnom tvorevinom ili, nemam pojma, znaš. Tako da, možda osjećaš nostalgiju za tim vremenom, osjećamo nostalgiju za 70-ima i 80-ima, ne. Osjećamo nostalgiju za Beogradom 80-ih, za ono, tim kako je Beograd izgledao 80-ih, na primjer, kakav je to bio grad. Eto, to je ono, najveća nostalgija. Ali to ne bi moglo se nazove jugonostalgijom. On se zamonašio, on je postao iskušenik 96. i to kad su svi najmanje očekivali, pošto on pored benda koji je napravio sa Racom i sa mnom, i sa Stevanom koji inače živi u Banja Luci, to ne bi bio bubnjar,
Pored toga je imao onako, obećavao je, počela mu je vrlo uspešna glumačka karijera i osvojio je baš dve prestižne nagrade u to vreme, Sterinog pozorja i, ja mislim, nagradu Zoran Radmilović. I odmah posle toga je otišao i postao iskušenik u Dečinu. To je bio šok za sve koji su ga poznavali i šok za taj svet. Tamo. Zamonašio se, mislim, negde oko 99. 2000. Tako. Tri godine je bio iskušenik, dosta dugo. I uvek smo bili u kontaktu sa njim, posredno ili neposredno. Poslednji put smo neposredno bili zajedno kad smo svirali u Gračanici. Onda nas je jedan rekovalescent koji je bio da na koncertu telefonom povezao, meni je dao, ja sam mislio da me zezam, dao mi je mobilni, rekao je, hoće neko da te čuje, i to je bio Rastko, otac Ilirijan, i onda smo se sve dogovorili, onda Vlada zna priču, ono, kako smo stigli. Da, to je bilo dosta zanimljivo, pošto on iz Dečana je prebačen u manastir Draganec, a Draganec se nalazi... Mali manastir, kod manastir. Ali je totalno onako u, na, ko, kako bi to već nazvao, šiptarskoj teritoriji, ne, pa, ne, ne, ne znam kako bi nazvao, nazvao bi da je onako na nezgodnoj poziciji, eto. I sad nama se desilo baš da smo imali tu svirku u Gračanici, imali smo dan pauze, pa smo imali Bajnu Baštu i to baš smo razmišljali kako bi proveli vreme, on se javio, otišli smo do njega. Pa je bilo zanimljivo sam odlazak tamo, pošto niko, prvo nismo umeli da odemo, pa ne znamo put, pa niko neće da ti da informaciju, tako da je sve to bilo onako živopisno, ali je super bilo kod njega, ceo dan smo proveli i mislim da je na, ono, po njemu se vidi da mu je dobro, da se dobro osjeća i da je na pravo mesto za njega. Da. A što se nas tiče, ono, to nam je ne ulepšalo i ispunilo dan, nego sledeći mesec i tu godinu, ono, skoro. Ovo to je bilo, ono, kraj leta 2012. A? Ono, to, znaš, ono, kad ti se tako nešto desi, držite sledeće 3-4 meseca, ono. Ali zanimljivo je bilo da se setiš dugo... Toga. Zanimljivo je bilo da se dugo nismo videli i to odjednom tabar i sad on je u... Je li drugačije nego što je bio nekad, kao ti sad imaš predrasude, to će sad biti, ne znam, nešto zvanično, pa teško, teška komunikacija. To je posle bukvalno minut kliknulo kao da smo, ne znam, pre 5 dana. Istog sekunda, kao da smo se juče rastali. To je tako ponašanje bilo, takav kontakt, ono, takva srdačnost. Sve kao da smo se, ono, juče videli, pozdravili, s tim što... ono, slučaj je bio takav da mi smo se redovno viđali sa njim to krajem 90-ih i ono, ali taj period od 2000 i neke do 2012. do 10. godine se uopšte nismo videli. I ja sam se isto pitao kao, kako će to sad da izgleda. Izgledalo je kao da smo se juče ono rastali, ej, aj vidimo se sutra, treba baš dobro se zezam. Ono, sve je bilo tako da smo se dobro izvezali, ono, to je najluđe od svega. Pošto, mislim, to sad onako krajnje neadekvatno zvuči, ali, mislim, kao zezali smo se u manastiru. Mislim, ono, zezali u najpozitivnijem smislu reći, ono, proveli smo vreme u najvećoj srdačnosti koju možeš da zamisliš, eto. To je isto vezano za Rastka, to ime. Mislim, zato što je postojala ta priča da oni žive u prizemlju bloka 45 tamo u Beogradu, gde je neka u neposrednju na jednoj ovako kao... Ona je bila kao go, ona prečka. Neka žena ono, svaki dan stavljala tepih na to i tresla ono, po ceo dan. Ono. I više izgledalo kao neka terapija nego kao... Ono, održavanje stana, znaš. I kada telefoniraš sa Rastkom, čuješ tu lupnjavu kroz njegovu slušalicu.
I u fazonu mislim, šta to lupa tamo? On kao, ma neka žene trese tepihe ovdje, ovdje, po ceo dan, svaki dan. I odjednom čuješ kao tu ženu, Nebojša, Nebojša, i tu da trči neki klinac, on ga izgazi od batina, ono, i kao, ajde marš, neću se ti vidim, i, ovaj, i mali opet trči kao, i zvezda se opet valjda napravi nešto tamo, ona vidi. Ovi, nije bio dobar i opet, Nebojša dolazi i ovam opet ga izgazi i tako. I to ima veze sa Rastkom. I ima veze u stvari sa tim vremenom, ovaj, kada je bend nastao. Ovaj, to je, recimo, deo ove priče o nostalgiji. Ja osjećam nostalgiju, recimo, za tim vremenom. To je kraj 80-ih, kada su klinci, ono, koji su, ono, nisu mi bili neki dripci i to. Ovo smo, ono, volili da se zezamo, volili da radimo svašta, volili svašta da probamo. Ono, kada su klinci to, od 14, 15, 16 godina, išli u ove kafane koji su tad još bile državne i raspadale se. I jedna od glavnih tu, pošto je bila blizu Skrca, gde su se svi ono skupili, je bila Manjiš tu pored. Kad uđeš u tu kafanu, to je izgledalo tako, za ovim stolom je neka naša ekipa, za ovim stolom su neki matori bluzeri, za ovim stolom su neki metalci, za onim tomu su neki punkeri, ono, raspali što visi ispred Skrca i žicaju ono neku, neki keš i to. Tako izgledalo kad uđeš u kafanu. I onda tamo za jednim stolom neki matorci, neki dede koji nemaju veze s ovom celom pričom, a za onim stolom neki vojnici, ono, koji su tu, ono, izašli iz kasarne. I to je bila sve fenomenalna atmosfera i to je bilo fenomenalna zezda. I je reminiscencija na to, kafane i rock'n'roll, i tu slušala dobra muzika. Su kelneri bili isto neki, ono, ko volili dobru muziku i bili u fazonu, šta ćete da pustimo? Onda, ta vrsta ono, neformalnosti, ono, to razbijanje, ono, forme, ono, nekog ustaljenog ponašanja i dijaloga, znači, ono, dođu neki klinci od 15 godina, sednu za sto, dolazi ovi matori kelner, šećete, i sad svi kao naručuju pivo, neko bolestan, ja, na primjer, naručim čaj, koji, šta? Ma jesi normalno, čaj, kod tvoji drugari, svi pivu ti čaj, bro, se brukaš. I onda kao, pa dobro, kao bolestan sam, a on kao, dobro, podgrećemo ti pivo, ajde. I takve stvari, znaš, i to je non stop, i zbog toga je kafana i rock'n'roll, i to je bilo, no, znaš, svaki dan je bio takav i svaka noć. Pa, mlad čovjek, po samoj svojoj prirodi, što je mlad čovjek, prirodno stanje mu je da bude nezadovoljan. Kad bi bio zadovoljan, on ne bi bio mlad čovjek, on bi bio onda neki, bez obzira na svoje godine, ne znam, mudar čovjek koji je dostigao nirvanu i kao pravili bi njegove statue. Ovdje svi ono nazvali bi ga nekim imenom, bio bi neki prorok, ne znam šta znači. Davno još u zlatnom bokalu, prvi put sam video mikrofon, stajao na stalu, u hladu starog kestena, da je moja draga nestala.